Ja, kime ne napu, ne bi mogla sretiti. Ko ti ne zapravo da govoriš da nekome daš pečat, jel Senjanke nije? Šta si ti, građanka, jel? Da. Zanima me da li misliš, da li važi ili ne važi. Može, to me ne interesuje. Ja ti samo... Pa sad si me ti pitala i kažeš što me interesuje. Ti meni postaviš pitanje šta si neka građanka i onda ti ja kažem daj ti kažeš šta to mene interesuje. Ti normalno. Zato što ja ne razlikujem ljudi između toga. Pa što si me pitala onda to? Zato što si me pitala, ako te ne interesuje. Pa zato. Ti pitaš nešto što ti interesuje. Ja ako te pitam šta si u horoskopu, to znači da me interesuje šta si u horoskopu. Ti meni pitaš šta si ti neka građanka, ja ti kažem daj ti kažeš šta to mene interesuje. Što postaviš pitanje ako te ne zanima. I uzdižeš sebe. Jer smatraš jedino, i to je jedini način da možeš sebe da uzdižeš, da ponižavaš vama druge ostale. To je poenta. Da. Jesi ti ovde mene? Radiš celo vreme za stolom. Kako smo ti radiš? Kako smo ti radiš sa sukom? Sa kojom? Bilo ko sam. Kako smo ušli u sukob? Zato što sam te optužila da si iznijela neke informacije. Odakle ti pravo da ti optužuješ imam nešto pravo. Na osnovu čega? Na osnovu ja zato. Imam pravo ti kažem da mi popušiš kurac. Šta ćemo sad? Aj, i da te ponižavam. Da ga imaš možda bi ti ga popušila.